ste bre, dobrodošli na moj kanal i danas ćemo igrati CSGO i pozdravljam Nenija, mog druga iz ove igrice i ajmo da ih rokamo. Šta kažeš, Neni? Jako sam neurozan. Če da nekog pokidam. Okej. A bre, i lagovi sve. Izvinite što čutim, ne mogu da pričam i da igram, onda umirem stalno. Hoću nešto da kažem i kad krenem da pričam onda se zbunim i onda umirem tako bez veze. Znači, na gluposti. Mene zapucava dok igram i dok snimam. A dok vi gledate ne vidite te lagove, to seckanje, pa zato loše igram. Nekad mi secka, nekad ne i tako da. Tako da znate da mi ne zamerite što igram ovako loše. Ajmo sad lepo da se uozbiljimo i da krenemo. A ne šta ni da igram. Pogledaj ovo, pobacio sam zajebava me miš previše. Be, ljudi, be! Ja, mogu sam ih obojicu zakleti. Znači, mogu sam ih obojicu zakleti, brate. Nek sam ih, brate. Šta? Brate, bio sam na B, prošli ste vas trojica pored mene. Ma ne bre, nego sam bagovo, ovaj me nije mogao ubiti i onda sam ga ubio, a vas dvojica ste prošli ostali. A sam malo i ovog drugog u pičku materinu, a taman snijam, jebate. A da, brate. Hvala. Znači, mogo sam ljudi dvojicu da zakoljem, ali skonto me. Gde si Mazo? Veliki pozdrav za Mazu. Pa vuci bre! Mazo je najveći kralj na serveru. Šta? Jebig. Može neko sa mnom na B? Jebem li vam strinu. Ne ves. Ajde vidimo se kad se sponamo. I evo nas ponovo. Da pobijem govna i gotova stvar! To majku ti košta kad. Ubit ću svakog ko me ne bude slušao, jasno? Ubit će ga bili kao zec.
Imam svoju ekipu, zna se Vidio ko vam je ko, miš- nismo global elit, ali opet kidamo. Jedan čuva mi, dostali, Tako, crkne ajde, miš, pero mogu ne se- može da prođe, mada ne mogu se padne. šutam u Rašunam bem, ja sam i da bacam fleš, iz tunela izlaze, bum se vrata odmah. Koji mi kurac? Koji sa unutra, jedan ide smidalik, izlazi smoka i lagano ga skidam. Plaši se da priđu jer znaju da će pasti. A, sam ih postreljio ljudi. Ali ne znam šta mi smišem jebenim, bože me sačuvaj. Runda dobijena. Pozdrav za tebe. Idemo eko posle, imat ćemo pancir. Ja sam na longu, short probili kasnim. Blendaju C4, brate jebaci. Neka im I ljudi vidimo se kad se spunam. I evo nas ponovo ovdje. Evo me. Zapeta. Hvala. I evo nas ponovo ovdje i lik mi je dao. I sad recite da nisam pro save prijam. Oni kažu da ne kidamo, kad na nišanu ih Kornjača, veliki pozdrav za tebe, brate moji. Gledaju u ekran, jebem li ti majku seljaci. U ekran Isti gledaj. povali da prosu i da ih se plašim, a padaju na longu jer emarom ih prašim. Misle da me Kenja i da sam loš u stvari, a vepeom smi da roknem dvojicu u bazi. 10-1 još onda dobijena, nemaju šanse kada vepeom rendam. Ne veruje, gleda, kaže tim prolamim kako hedove ređam. Posljedno dobar si. 5-1 kako igram, gledaj. Bacaju fleške, al mene Veliki hvata ni pozdrav za jedna. Maksa. Plentaju Maksi, imaš na pozdrav od A mene. ne mogu da stignem, slučajno bacim granatu i trojicu dignem. Čuju se koraci, jedan za drugim ide. Free fire falom četvoricu skinem. Ne znaju da igraju pa prozivaju sise. Hoće me report, Jer misle da sam čit. kako igramo. Oni kažu da ne kidamo. Kako, nice. A mi smo naći breme se rukletičke 2-7-0. 12-7-0. Kako igramo, oni kažu da ne kidamo. Sad ću napiši. Kad na nišanu ih imamo, bam bam glave skidamo. Pisat će ti Nixon, a kome će ti biti prvi? Tako se to da. Kratko, ali jebi tačno. A jebi ga, šta ćeš? Brate, nije... Čekaj, zajebao me miš. Nije bitno kakva ti oprema, nego bitno je da se trudiš, brate moj. Opa. Dođi vam, jel tako ljudi? Nije bitna oprema, bitno je da se trudiš i da ti želiš ovo što je... A, Max jako dobro igra. Jako dobar lik. Vidimo se kad se sponamo, ljudi moji. U stvari ni ne moram da prekidam. Pobedili smo. Svaka čast, momci. Ja, kupili smo ovo govno. Ništa, ajde idemo s tim. Pa da vidimo šta će da bude. Veliki pozdrav za Majora, Milivoja. Ljudi moji, što smo se sprdali smo se. Što se... Ajde se sprdamo sad. Amo. I ja. Bože. Ja sam mislio da on je izašao sa servera, da je left. I vidimo se kad se spuvnom. I evo nas opet. Ja želim. Emo ovdje, emo. Cibaj. Bacaj. Hvala. Ko me šta pitao? Može, evo pozdrav za tebe. Ovaj admin je jako lud. Biće ovo jako dugački video. Može nekih... Možda celu mapu odigram.
Mid su smokali. Šorcu. Idem, aha, pobjedili smo. Bravo, momci. Svaka čast, momci. Mislim da će biti ovo jedan zanimljiv klip. Mislim. Mislim. Ne direm Medvedića. Ja, što me sramota? Zašto? Pa ne znam. Vidjet ćeš u klipu. Vidit ćemo. Ajde, dođite mi, brate, što uvijek moram ovako da čamim, je. I ovako igram sa 20 FPS-a i mučim se, brate, s ovim... Ajde. Samo polako, sad će pušuju long. Ja, top tek. Šta će da pušaju? Long? Pušu travu. A da puše? Veliki patuljak. Sve neko snajper. Imam. Baš sam smorao ovaj video kad nikog Nixon ne ubija. Jebem ti mater, kada skinu tako 50. Pa pusti ga neka dođe, bit će dosadan video, brate. Ne bre! A u pičku materinu. Ne vez. A smo mi porokali ovdje na... kad sam prošao, braćo moja mila. Sad se čuješ. Napokon. Sve zuju u slušajcama jebote. Koji ludak ovaj man. A pucaj ga. Ja veliko Mazo! ćemo majku. Šta je? Ne kaže se šta je, nego znaš ono drugo da me ne bi zajebao, neću da kažem. Šta je? Ništa sad. Okej. Kad ste prekupi... Vidi Nenija, ja, Neni jebote AVP. Drži M4, A4 za AVP. Jes, ne žuraš, okej, ne moraš. Sad ću da rašam, pa ako umrem ti si kriv. Evo mi ću da mijeći šefe. Da bude li ti pao biš? Lik baga bre! Šta će, padle dete? Bagam! I on baga! Svi bagamo! 15.011, kako ovaj sad može biti bolji od... A da, ima ovaj... Snimat ću celu mapu. Daki. Ma kakav bre Daki? To ti Maki. Ma Daki. Daki bre. Ma Maki ne Daki. Ma jebe mi se za Makija. Daki
uči za tebe. Nekem čuješ? Da. Nemoj da kampuješ na te sponu u celom rodu. Da, brate, ne smiješ da kampuješ, nema biti jaj, brate. I još baguješ. Smanji mikrofon. A, izvini. Smanji mikrofon. Evo, sad bolje. Izvinite ako sam se jako preglasno čuo zato što sam pojačao mikrofon. A, zaboravio sam da odmaknem mikrofon od usta, pošto imam slušalice. A, ako kapirate. Ajde, daj ta VP. Izvinite ako sam bio preglasan, jako sam vam probio uši. Zaboravio sam da odmaknem mikrofon od usta, pošto mi je na slušalicama. Mikrofon. Gledajte ovu foru sad. Uvijek gledajte ovdje senku. I čim je tu, odmah izletite. Aj bacite flash. Gdje? Na long. Jebe ga nešto u longu. Kaj jebem ti ovu pušku ružnu? Evo, ću neko MM. Ja ne mogu. Ne vez, nema vez. Bio sam pa. Jebo ti baš majku. Juuu. Što mi radi? Gledaš isto da i ja gledam, brate. Da ti pomogne. Storiš da longu i šta ne radiš. Ode neni. Jebi ga. Sad ću i ovaj crno. Nešto me jebe ovaj levi klik, ne znam šta je sa 1000 servera, nemam pojma. Ne vez. I vidimo se kad... I evo nas. Ko stalno kupuje taj AWP? Ja tako kupio, ja prvi put. Ajde, oprošteno ti. Šta kažeš, Nani? Sad će da ide po bombu. Kako se liksnja? Trojice. Trojice short. Sveti čaj, hvala ti na kalaš. Veliki pozdrav za tebe. I imaš pozdrav od mene. Izlaziš na long, alo, malo gura. Tu sam ja na longu. Ajde imamo šta možemo. Pero ždero bre! Pa dođite mu pomoć. Ne bolje da ove čovjeke. Au majku ti. Jebe. Poplešim s majkom. Ne, poplešim s majkom. Pero! Moj ti stero... 7, 6, Jebik ne vez. 4, 3, 2, Ko je sad kupio AWP? Jebite se, brat. Evo me. A hoćeš ti nešto? Hvala ti, vrati moj. Nego ti si mnogo sport, pa da ti ga kupim. Di ćemo ljudi, di ćemo long, di ćemo B, di ćemo... Smokali CD. A sam baguje, brat.
Ja, a brate, što mi tako baguje, bre? Na ovog uvek zapucavam. Ne znam koji mu kurac. Ima nas previše, pa zato mi baguje tako. Nek si ga, Zola. I vidimo se kad se spunemo. I evo nas. Ujebem ti tagome. Zamisli. Nek njih 50 fazon play i tamo ispred, brate. Ja sam rip, Smoktali su da... Mazo, ljubim te! Na 13 HPS, neću preživjeti, pošto bagujem. Šta sam rekao, neću preživjeti, jebi ga, ne vez. Još bombu presu. Ajde imamo na nije kako cepa ovaj CSGO. Deco. Daj me neko boost ovdje. Ne može da ti gusta niko. Čuvajte bombu. Ma daj bre. Biće ovo dugačka epizoda, nekih pola sata, nema onakve zajebancije, malo ovo ono, sprdnja. Jebem ti casual je. Čisto ove klinci. Meni jebote bolje da sam si kupio neke slušalice bolje. Tet je da... Ja tebi mik ko bolje da ga držiš, gledaj. Aj baš da slušamo šta će da pričaju. Zato nosim ovu pušku. Ko će ga znati? Aj svi odemo na pet. Znači, hvala Bogu, kupio sam AWP. Šta se dereš, šestorka? Pa ne znam, brate, to je sve relativno. Odvalit ću te. Aj sad, čekat ćemo ga. Joj, joj. Pusti ga neka dođe. Pusti ga neka dođe. Ima ih što bombožio. Zašto sam ovako loš, bre? Gdje je bomba? Na štorka. A, tu je. Jest. Nisam je vidio na mapi. Jel čuva neko long? Sad ćemo da začitimo da poslušamo gdje je lik. Gdje si? Dođi vamo, ajde. Gdje je ovaj bre? Aha, znam gdje si. I vidimo se kad počnemo. I evo nas. Major, možeš to da mi dropiš, please? Evo mi za tebe. Hvala ti, brate. Pozdrav za Majora, ako ga nisam pozdravio, a možda i jesam, nemam pojma. Ajmo, push long, B. Ajde, ajde, ajde. Rašaj. Uleci, bre. Pa uleci, bre.
Ne vez. Mašim iz ovog. Vidimo se u novoj... Makar se sponam bre, sam se zbunio, te sam brzo da kažem. Ne veze, vidimo se kad se sponam. I evo nas. U nebesa. Abdominalan kancer. Jao, šta nam uradi lik, ju. Jebu mu mater. Juj, Pablo, ide vam se storica, molim vas. skoro katastrofa. Budi kulturno dete, nemoj psovat. Ma ne. Pa kad ćeš gubiš... Šta ve radi, bože me sačuva. Pa ne derem se, dobar mi je mikrofon. Ima neko drop? Borčo. Gledajte, ovo je... Ima ih minimum 6 na sve. Jalo. Pogledajte ovo. Negel na long. Ajmo rotirati, treba. Možeš od stigati. Treba idite short, ajde short, šibi short. Kako vam ja da vidim? Slučuje. Ćemo da ih čekamo. Pošto će ne tamo da umre. Čekat ćemo ih ovdje. Ide CT. Tu je lik. Mislim da je vamo. Jao bre, u kurac bre. A jebi ga, šta da radim kad snimam, jebi ga. A Nixon, snimaj demo jebote, nemoj snimaš odmah kao film. Ma ovako ću. Hajde vidimo se kad počnemo. I evo nas, ajmo da krenemo. A dobro premijer probao. Polako, sve ćemo mi to rešimo. Ej, već su probili. Izgledaš kao da imaš hak, brate. Znači, znaš oni ja im botri što se tresu cijeli, brate. Tako izgledaš. Ne znam, brate. Pazi desno. Short. Treba mi pušta. Jao bre. Vidimo se kad se pogledajte, ju bože, nisam na vreme. Kakav vetar. Šta je bilo, lag? Meni da. Ona gleda to. Gledaj, slušaj, to si samo. Meni skroz gleda. Su nas dovatili, brate moj.
Štera. Jao, bre. Zašto tako puno umirem? A, drugi sam, nice. I vidimo se kad se spunamo, pošto me mrzi da čekam ovako. I evo nas, sad ćemo se spunamo. Još 18 minuta, ali neću baš toliko. Ima neko drop? Ima neko drop? Nema niko drop, sine, nema sitno, nema. Arapitki. Nemate sitna, sramota. Lover, lover. Smoke mi skinu 40. Malo sprdnje, malo kokaina, opa. Ajme da ostanemo zadnji, baš vidim šta će se desiti kad ja ostanem zadnji. Vidimo da li ćemo sad ih pokrljamo. Mi daj. Sponi. A, hoću pičku moju da ostanem, o bože. Izvinjam se. Hoću joje, a majko. Vidimo se kad se sponamo. I evo nas, došao je jedan dobar igrač, to je Duke, veliki pozdrav za njega. Snimim još ovu kad crknem i neću više snimati pošto me smorilo više. Lagujem ko nenormalan. Flamer, ajde dropi mi to sranje. Kapa. Ja bre, u pičku materinu. Ništa, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ostavite like ako vam se svidio video i subscribe i share. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Never to be seen again.